da napunio vodu. Da ne bi smetalo ovom čovjeku. A što se to... Da se ne bi isfarbao. Mislim da će Miću da stavi. Ti je bolj. Miću nam peta. To bi do sad bilo pitanje novinara i svega. Ovo lupeta ni normalna žena. A ubrate, ja ne mogu sam. Aj, pomozi Miki, molim te. Ponesite ova tri, ima unutra, mislim još. Da sam, majstore. Unim. Ajde, Tanja. Ajmo, poštovanje, blago, ajmo. Ajmo, sine. Ajmo, ajmo. Cirku Zadrija. Da ga ove tanjire jedan lijepi život. Pomeri malo Dinamo. Kumo, kako ste danas? Dobro sam, odlično. To nema više. Kad sam čula da će biti budžet dobar, mora kuma da se dotere. Ajmo ljudi. U salonu još malo. Da, mogle bi se ovo skloniti. Hvala Bogu da se nešli mandate i da se vraćamo u svoj krevet. To je od sinoć ostalo. Gazda, zamoli nekog da sklonimo. Koga će da stavi, ko će mu biti omiljen? Kućan možda bi bio Miki, ja ću ostati ovamo u krevetu Banetom. Onda će ovo Banetom početi. Ja bih volila da bude divna omiljen. Bilo bi zanimljivo. Da, bilo bi interesantno ljudima. Tako, i ovo, gdje će ovdje ništa? Dobro, ja kažem, šta bi bilo zanimljivo, Milice? Znam ja da nije dječje ovdje ništa. Hladno mi. Sjeno srećen Božić svima koji slave mojim prijateljima. Zdravlju veselju, neka slave, živi bili svi sa svojim porodicama. E, moram i ja da čestitam. Tako. Dobar dan svima, želim da čestitam ja od srca. Srećan Božić, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Želim vam puno u vašim domovima i da dočekate sa svojim najbližim novu godinu. Peri Katiću, jer mi nismo baš u stanju. Ante Topiću. Evo, kolektiv se pridružuje. Familiji Matović. I pozdrav za sve moje admine, želim čestitke za novu godinu. I sve što sam dražila. Miljan ima reč, samo pa onda ostane. Hvala što bi oni još jedan živjeli, ljubim vas. Tako, volim te, mama, volim. Ajde, Miljan, pa da čitamo. Želim da čestitam svojoj supruzi, njenoj majici, cijeloj njenoj familiji, svim prijateljima, nekim je nazdravlje i spasenje, svim ljudima koji danas slave Božić, nekim je se sreće. Hvala, Bana. E, ovako kaže, dragi zadrugari, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. Vođa će na osnovu zasluga iz prošle nedelje odlučiti koji zadrugar je zaslužio koliko novca. 12 zadrugara treba dobio po 2, 12 zadrugara po 3 i 11 po 4.000. Kristina je kažnjena sa smanjenjem budžeta od 1.000 dinara, pa će odmah nakon raspodele budžeta odneti novac u poštansko sanduče. Vođa je taj koji će sad odmah odlučiti ko treba da dobije koliko novca i vođa mora razdeliti novac onako kako misli da treba. Praznični pozdrav, veliki šef. Praznični pozdrav, šefe, to mnogi zaboravljaju. Znuče se zbog procenata lomije ruke. Oći kad podelimo keš? Rerne. Ajde, ajde, ajde. Vade se oči zbog procenata i tako. Samo da čestimo očuku. Evo, sad se setila, malo pre mene napadala. Se ja čujem. Ti imaš kulturu. Bravo, bravo, Seljanko. Ti meni upadaš u reč, ne ja tebi. Evo, moram da kažem moja admin. Čekaj da Sanja završi. Čekaj da Sanja završi. Tata Kurt, srećan ti Božić. Lepo provedite ovaj dan. I želim svima da čestam Božić koji danas slave. Moram da se zahvalim Banetu što me počastio. A to je ujedno sigurno i za veritbu, ali tako? Normalno. I drago mi je da vam se sviđa. Gde su mi još popočetak? Čestitam na najvećem budžetu. Još jednom srećan Božić. Još jednom srećan Božić svima onima koji danas slave. Na miru i blagostanju, ljubavi i zdravlju. Da čekate još dugo godina. Pozdrav za moj Vukovar. Mama, volim te. Pozdrav moje Milji i Aleksandru. Slobo. Moje sestri, Radmili Kristini, Zetu Larsu. Pozdrav za Đinu, Đina.
Aleksandri, njenom suprugu Tobijasu. Milane! Moje drugoj sestričini Nani, neka žive u slozi i miru. Želela bih da se Aleksandra ove godine ostvari kao majka. Ne mogu dati njima oboma. Pozdravljam moju čerku Mašu. Želim da bude dobro na današnji dan. Mog supruga Radula i sve ljubove vaše. I sve one koji slave danas. Kako se je grlo za vrijeme sastavljena? Ko je dobio čvoriće za vrijeme sastavljena? Čestitam Božić svoje najbolje prijateljici Adrijane Kadar. Srećan Božić cijelo tvojoj porodici. Adrijana, volim te mnogo. Nedostaješ mi, hvala ti na sebe. Sram te bio na današnji praznik. Niko ovde ništa ne radi zarad drugog. Ti me danas najsrećiji praznik, kako suješ. A što onda napadaš tu? 3000, jaco. Hvala. Dobre, dobre. Stvarno hvala. A Mane, a meni? Zaboravljaš. Čekaj, polako, stani. Divna. Vidi, Boro. Neće, daj ću tebi. Kako je da vređe tu? Pa neće, čim mi nije. Hvala. Mane, može meni još jedan? Čekaj, čekaj, brate. Čaški Bane, bre. I to ti isto želim da čestim. Sad čekaj, bre, ima još. Sad njima moram da dam, brate. A meni, Bane? Sad čekaj, Saška, brate, stani mi. Moram mnogo, daću ti. O amigu, mom bratu iz Berlina, Kinsu, celom srećan Božić, Berlin živeo. Vidimo se uskoro, Berlin. Volim s brat Santana i mom bratu Bekiju. Srećan Božić isto. Još jednom srećna. Još jednom srećna, ne? Sam ti dao? Jesam. Bane, Teodora, čisti naravno. Daću, znam, sačekaj, jebote. Da, Bane, meni daj mi najmanje. Cigara, brate, ajde svima da... Evo, ova devojka radi konstantno, brate. Svaki dan je gledam kako radi. Sad si ga znaje. Kojim ljudima si dao? Sa ljudima kojim... Bude nekada opet bio vodi. Više ne bilo. Samo ove dvije ne dopijem antibiotike. Ovo se posljedno. Znate, hrana da je. Ko je ostao, brate? Kome nisam dao? Ja sam ustao. Meni nisi dao. Hvala, Bane. Znaš kada ćeš više dobiti upaljač? Za tebe je 100 dinara sada upaljač. Da upališ. E, tako. To je jedina stvar koju mu je dala. 100 dinara. 100 dinara upaljač sada, kad budeš teo da upališ cigaretu. Zato što nemam svima, jeco, da ne mogu svakome dati. Dajmo onome ko mi najviše radi. Dobro, dođeo me i tražit će oni. Kome nisam dao pare, Dragica? Andrijana. Ne sviram se ja za to. Ja sam dovoljno poslala za... A za žutu gde su pare? Vojke, s kome da će imam ja daću te? Ne mogu, jebi ga, brate, moram dati onome ko radi, brate. Ko je ostao? Žiža? Mići nisi dao. Mići, molim. Daj kiži. Dao sam ti. Mora da vrati s ovo. Ija, Ija. Da, Ana, da ćete Ana izdao. Ima Žanu u WC-u, Ana. Još Ana i to je to, jel' tako? Mići. Daj tamo, daj. Ona dugo je lovu, brate. Mići nisi dao pa. A kako onda neko me fali, brate? Dao Mići, bre. Neko mi dao dva. Boro. Daj, vraću. Mići nis dao pare. Evo ga, evo ti ga Mići. Ćao mi! Šta, ne treba ništa? Divna. Koliko? 450. 450 ime. Šta, neko nije dobio, ne razumijem. Ana, gde? Repo 4. Gde će budžet? Zato što... Poša mi jedan. Ne, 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 Svaki put sam dao najveći budžet. E, ljudi! Ti, sačuvaj, kakav čovjek. Svaki put sam dao najveći budžet. Pa sramota, pa je da to se smije. Kakav džukas. I što god me je ovako sačuvaj. Treba. Nekim ljudima... Da vam jelan je kao 3000. Lažiš. Treba, ako hoćete slušajte, ako nećete, to je na vama. Anđelo, reci, brate. Hvala, šta se ljuti? Juj, jebote, život. Pa ti kažemo Teodora i ja da ćemo da budemo zato da ne dnevno sobom. Okej, hvala. Da. Hoću još neku reč da nešto se obrati da kaže, evo, Jackson. Tek sad da vidim. Šta? Ico, Ico, Ico.
Ima još neko reč, Taso? Samo još jednom živa i šampioni i brzo porava kako je istina Miroslava Vajevića. A daj sad može da mi potvrdi, devojka je istina za mog admin. Bane. Jel ima još neko nešto da kaže, ljudi? Evo, Tasa ima, samo evo, evo. Svima želim dobro zdravlje, svim mojim adminima hvala. Ne, samo da... Od kad sam došao nisam, evo tu sam već, aj kaže, drugi dan, nisam se javio, neću da smaram, samo pozdravim moje roditelje, moju rodbinu, sve u Leskovcu. Tako je. Tako je, pozdrav moje porodici, volim vas puno. Pa kad stigne, onda ćemo potpisivati, damo svi po 100 kinti, ko hoće da. Jesam, brate, morao sam, majke me. Brate, ne mogu svima da dam najveće, ja bih volio svima da vam dam. E, ali vidi, ne moraš da mi vratiš sad ništa. Ne bi ti ni vratila inače, ne moraš. Vratit ćeš mi sledeće nedelje. Otvori, šta će tebi, tebi ne pošiš. Zaboravi da postojim u životu. Sviđa sad ovo. Aj stavi majke ovako tebe. Svijedo. Drži ovo. Ja mi izdeo mislim to da. Molim. Treba da ti da, treba da. Alo, pet puta sam bio svaki put da dođe. Koliko najmanji bude? Završena priča, kraj. Samo nešto kažem. Nem, to ne treba, kraj. Pa nije, uzmi, brate, uzmeš. Ne, ne interesuje. Pa ne interesuje. To je tvoje. Ma ne interesuje. To je tvoje, šta te briga. Ti imaš drugo mišljenje, ti uzmeš, to je tvoje. Tvoje tebi pare pristaju, slede, koliko god da je. Ogriješio se, iskreno. Šta? Ogriješio se. Ogriješio se, majke mi, evo. Ovako. Ne, nepravedno je uradio s Mićom Pepu, dao mu 6 puta najveći gubitak. Džuke. To ne mogu. Ali ja, mislim, ne znači mi ništa, ja sve jedno dugujem 2000 dinara. A daj, vratit ću nekom pare, čekaj. Ajde, čekaj, vidim koliko bude da se plaćala na nas. Pozdrav za sve moje admine. Da su živi i zdravi svi šampioni. Kad kažem šampioni, ljubim se na moju porodicu, na baku, mamu, belu, braću, sve koji me vole, familiju, zatim na panelu, prijatelje. Da daju duplo svi po njegu dinar. Da, da. Pa, jedi, jedi. Pa, da. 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 Pa, da.